Evo ja sam došao ponovo. Došao sam, čekam iz Bele Palanke, treba neka žena da vam pošalje neko ko to obri sa odećom, torbi. I sad kiše malo za njih. Da, da. Ja sam razgovarao s Radmilom. Radmila kaže da vi birate da nećete u Belo Polje, da su vam tamo nudili, da traže sad po Pirotu. Čuli ste vi, a čuo sam i ja za Gnjilan. Jeste u Gnjilan kod trafostanice ima. Opšte, to je socijalna kuća. Baba je neka živjela tu i ona je umrla. E, teli su ljudi da se usele u tu kuću, ali ljudi nisu dozvoljavali zato što su ta kuća kako se kaže to? Za raseljenje. Ne za raseljenje, nego za socijalno ugrožene. Da. Za socijalno ugrožene. Je. A u Belopolje, meni je Boljan rekao, za Belopolje, nema struja, nema voda, nema ništa. Voda ima. Ne, Boljan je rekao da nema. Rada mi kaže da ima vodu. Da. Evo je žena gde sedi ovde. Znači, non stop, ja bolestan, moram da... I oni kažu da navodno nisi bolestan. Ja nisam. Koliko ja, koliko oni kažu da ja nisam bolestan, toliko njih da stigne. Dobro, nećemo kunemo. Ne, ne, gospodin ja kunem. Je bila tu, ti si spavao. Da, da. Dolazio je čovjek iz komunalca. Oni će utorak da dođu. Dobro. Oni su dali kola sad da vam dovezu ovo, sad će da dođu iz Bele Palanke. Utorak će da dođu. Da očiste sve ovo i da očiste... Evo je bak. Dobar dan. Ovo će da očiste, dođu. Ovo sve tu će da očiste. I rekli su gospođi da ovamo što imate, što vam ne treba da izbacite, da bude tu da bi to izbacili. To su kreveti samo vi, ništa više. Da, i da dezinfikuju sve. Šta još? Da ako možete ovo da iznesu napolje, da pročistite i tu malo. Gospođa, to... Ovaj dušek, ovo što imate ovde, i otvarajte malo da se vetre tu. Ne može, to je plavo. Ne može to sve. Plavo sam po ceradu, ono plavo, sine, bene. A šta je ovo voda? Ne znam, voda, ona teče na balon. Balon, da. A to kuvaš to, a? Da, tu kuvam, da. Evo, to je zagušljivo, skidajte ga da se malo... I ovo će sve da očiste. Bako, kako? Nekako. Nekako mi se ono tamo od ljudi. Zvali ti na kafu, da mi sipam kafu. Sad sam pio, hvala. Da, otvori malo, neka se vetri. Nek se napravi promaja. Ti si veliki, bre. Ti si veliki. Ajde dole. Dole. Dole ne može, majka te nosi, gle koliki si. Dole.